Dobar dan svima. Hvala puno što ste došli danas na ovu Knjiga priča prezentaciju. Danas imamo jako puno stvari o kojima ćemo pričati, a ono što je najveće jeste da konačno ulazimo u novu fazu slušanja audio knjiga. Imamo jako puno stvari na kojima smo radili, tako se nadam da će vam se svima svidjeti ono što smo pripremili. Kada je Knjiga priča startovala, uspostavili smo određene standarde. Prvi je standard legalnih audio knjiga, gde je Knjiga priča prvo tražila dozvolu od nosioca autorskih prava, obezbeđivala naknade i tek onda snimala audio knjige. A drugi standard jeste standard za kvalitet audio knjiga, gde smo po određenom svetskom standardu uz pomoć tima profesionalaca snimali audio knjige. I danas postavljamo jedan novi standard, tako da ajde vidimo o čemu se radi. Danas lanciramo nešto novo i to su konačno naše dugo očekivane Knjiga priča mobilne aplikacije koje lanciramo za Android i Apple uređaje. I one će uspostaviti jedan novi standard. Podelit ćemo prezentovanje aplikacija na 3 ključne stvari, a to su funkcionalnosti, dizajn samih aplikacija i na kraju ćemo to proći kroz jedan demo i ovo ćemo sve objediniti u narednom prezentovanju. Kao što Knjiga priča raste na nekim spoljašnjim stvarima, kao što je mobilna aplikacija i raznim novim stvarima o kojima ćemo pričati kasnije, tako rastemo i na unutrašnjem planu. Ja sam jako srećan da konačno mogu da kažem da Knjiga priča dobila novog člana, a taj novi član je Petar Cerović i on je naš CTO. I Petar je jako puno radio u prethodnom periodu da bi imali ove neverovatne mobilne aplikacije. Tako da bi ja voleo zapravo da pozovem Petra Cerovića da vam prezentuje sve vezano za mobilne aplikacije. Petar. Hvala Nenade, hvala svima koji ste došli. Drago mi da smo se okupili u ovolikom broju i drago mi da možemo ovoliko novih novina da vam prezentujemo. Kao što je Nenad spomenuo, Tim Knjiga priča je vredno radio u proteklih par meseci na različitim poljima ovog projekta, a jedan od njih jesu i same dugo očekivane mobilne aplikacije, tako da konačno možemo da vam prezentujemo na čemu smo mi to radili. Kada smo planirali aplikaciju, pitali smo se šta je to što je najbitnije korisniku kada koristi neku aplikaciju. Po čemu bi se naša aplikacija izdvajala od ostalih? Zbog čega bi neko koristio baš našu aplikaciju? Došli smo do nekoliko zaključaka, ali glavna stvar koju smo izdvojili jeste dizajn i korisničko iskustvo. Kada neki korisnik uđe u aplikaciju, prvo što on primeti jeste njen izgled. Da li je lepa, da li je jednostavna i laka za korišćenje, da li mu se sve nalazi na dohvat ruke, da li su sve najbitnije funkcionalnosti tu. Hteli smo na neki način da sve ovo spakujemo i objedinimo u jednu aplikaciju, tako da korisniku pružimo najbolje moguće iskustvo u slušanju audio knjiga. Gledali smo da napravimo aplikaciju koja će da prati ne samo srpske standarde, već i svetske standarde i budemo konkurentniji najvećim platformama za audio knjige i uspeli smo u tome. Ono što korisnika može najviše da frustrira kada hoće koristiti neku aplikaciju jeste da mora da pravi nalog. Mora da prolazi kroz razne zahteve različitih aplikacija kao što su ime, prezime, broj telefona, potvrda naloga preko maila i ostale dosadne stvari. Niko ne želi da prolazi kroz taj proces, a pritom da ne zna ni kako aplikacija izgleda i šta mu ona sve pruža. Jednostavno volio bi nekako da može da ne troši uopšte vreme na to
ili na neki način da uskrati taj proces. Iz tih razloga došli smo do rješenja koje mislimo da će biti najjednostavniji za sve korisnike. Prvo što će vam aplikacija biti dostupna i bez naloga, tako da ćete moći da pristupite određenim delovima aplikacije, kao što su istraživanje svih knjiga na platformi i 30 sekundi slušanja demo svake knjige besplatno. Sa druge strane, registraciju i prijavu moćete da uradite na dva načina. Jedan jeste svima poznati i najomiljeniji način prijavljivanja, a to je preko društvenih mreža, gde ćete povezati vaš već postojeći nalog sa društvene mreže na Knjiga priča platformu i na taj način obaviti prijavu u samo jednom kliku. Drugi način jeste i tradicionalan način prijave preko e-mail adrese koji je malo inovativniji od današnjih načina. Kako on funkcioniše? Prvo što će vam aplikacija ponuditi jeste da unesete e-mail adresu. Ako nalog postoji, ići ćete na stranicu za logovanje gde ćete unositi samo lozinku, a ako ne postoji, odvešće vas na kreiranje naloga gde ćete uneti sve neophodne informacije i na taj način pristupiti celoj aplikaciji. Problem koji smo uvideli u postojećim aplikacijama za audio knjigu u Srbiji jeste da korisniku nije baš najjasnije šta se nalazi na početnoj strani ili to nije baš prikazano na lep način. I to smo videli sa našom web platformom. Tako da nam je potrebna nova početna strana na kojoj će se nalaziti sve prečice za najbitnije stvari vezane za slušanje audio knjiga. I u ovom specifičnom domenu postoji samo par radnji kroz koje korisnik prolazi u 90% slučajeva, a to je da ili nastavi da koristi knjigu koja je puštena ili da pretraži neku knjigu koju je možda negde čuo ili nekom preporučio umeđu vremenu. Kao što vidimo ovde, na samom vrhu početne strane nalazi se najbitnija prečica, a to je da nastavi slušanje knjiga koje je započeo s obzirom da naša platforma pamti u svakom trenutku gde ste stali sa slušanjem. Ispod možemo da vidimo i najnovije naslove, spisak svih žanrova, imamo ovde i prečicu za aktivaciju vačera, najpopularnija izdanja i naravno možete pretražiti knjigu na našem sistemu. Jedan od glavnih razloga zašto bi neko uopšte slušao audio knjigu jeste da nema dovoljno vremena da izdvoji za čitanje same fizičke knjige, već bi to da radi uz neku drugu aktivnost i samim tim bude produktivan. Korisniku je neophodno da mu player bude dostupan u svakom trenutku i da pruža određene funkcionalnosti koje su mu potrebne za slušanje audio knjiga. Tako da smo vam napravili inovativan i pristupačan player koji je jednostavan za korišćenje i koji je dostupan u bilo kom trenutku i bilo gde. Bilo da ste izašli iz aplikacije, bilo da ste na treningu, u kolima, na nekom putu, nije ni bitno. Da biste pristupili playeru, jednostavno možemo ući, izabrati knjigu koju hoćemo da slušamo i dole će nam se pojaviti mali mini player koji pokazuje koja knjiga se trenutno pušta. Kada otvorimo ceo player, vidimo da su tu neke funkcionalnosti, kao što su podešavanje vremena, puštanje, pauziranje, imamo spisak svih poglavlja i možemo da se prebacujemo s jednog poglavlja na drugi i imamo da podešavamo brzinu reprodukovanja knjige. Mnogi ljudi takođe ne žele da im slušanje knjige zavisi od interneta. Žele možda da uštede internet ili putuju negde pa im internet uopšte nije ni dostupan. Iz tog razloga dodali smo mogućnosti skidanja knjige, gde će knjiga biti enkriptovana i sačuvana na vašem uređaju i aplikacija više neće trošiti internet kada budete puštali i bit će dostupna u offline modu, to jest moći ćete da pristupite aplikaciji bez interneta. U okviru aplikacije takođe možete da vršite i kupovinu audio knjiga. Savremeni način kupovine dodavanjem sadržajem u kurpu koji se nalazi u gornjem desnom uglu nam se činio previše komplikovan za našu aplikaciju. Hteli smo maksimalno da iskoristimo prostor za funkcionalnosti koje će korisnik mnogo češće da prolazi, a pritom da sam način kupovine
ostane jednostavan. Kako smo to odradili? Kada pristupimo željenoj knjizi, odatle naravno dodamo korpu. Kada smo to uradili, možemo da vidimo dole u navigaciji kod naloga da imamo neki indikator da se nešto nalazi u korpi. Odatle pristupamo nalogu i vidimo kratak pregled svih knjiga koje se nalaze u korpi i odatle možemo da pristupimo samoj korpi i vidimo sve detaljne informacije o kupovini, gde možemo takođe da aktiviramo i promo kodove, vouchere kojih imamo na nalogu i nastaviti dalje sa plaćanjem. I za kraj, voucheri. Kao što svi znate, jedan od načina kupovina audio knjiga kod nas jesu voucheri kao fizički vid proizvoda, tako da ukoliko kupite knjiga Priča voucher, moći ćete takođe da ga aktivirate i na mobilnim aplikacijama i to na vrlo jednostavan način. Videli smo da na početnoj stranici imamo prečicu za aktiviranje vouchera, koje ako pristupimo možemo odmah da ukucamo kod, a ako odemo u nalog, odatle možemo takođe videti sve informacije o aktivaciji, stanje na nalogu, pregled svih unetih vouchera, kao i da naravno unesemo kod, dobijemo sumu koja je iznašena na voucheru i tako istražujemo dalje knjige. Mobilne aplikacije će biti dostupne na iOS i Android platformama 15. do 20. maja 2023. godine. A šta će biti sa web aplikacijom? Do sada je korišćena knjiga Priča web aplikacija za registraciju, kupovinu i slušanje audio knjiga. Sa web platformom sad ulazimo u novu fazu koju smo nazvali knjiga Priča 2.0 i nju ćemo da lansiramo 10. juna 2023. godine, tako da sve informacije vezane za ove promene ćemo vam tada i predstaviti. Predlažemo da 20. maja skinete mobilne aplikacije i doživite novo i personalizovano iskustvo u slušanju knjiga Priča, audio knjiga. Hvala svima. Nenade, možda nastaviš. Ono što mene najviše raduje jeste da imamo jednu od najpristojnijih mobilnih aplikacija za audio knjige, jer vam knjiga Priča poželi dobro jutro, dobar dan i dobro večer, u zavisnosti od doba dana kada slušate svoje knjige. Ali generalno kad pogledamo, imamo neverovatne mobilne aplikacije koje su prelepe, intuitivne i sigurno nekoliko godina ispred svih mobilnih aplikacija za audio knjige u Srbiji. Prošle godine kada smo startovali sa knjiga Priča, startovali smo sa 4 izdavačke kuće. Znači imamo Zavod za udžbenike, Službeni glasnik, Prometej i Leo Komerc. Mi smo jako zahvalni ovim izdavačkim kućama što su tako rano prepoznali potencijal audio knjiga, a i knjiga Priča kao kompanije. Danas, posle malo više od godinu dana, knjiga Priča više nema samo 4 izdavačke kuće s kojima sarađuje, nego imamo preko 13 izdavačkih kuća i samostalnih autora s kojima sarađujemo i jako smo srećni zbog toga i ponosni na ovu činjenicu i zahvalni svima što sarađuju sa nama. Što znači da je knjiga Priča povećala svoj portfolio za skoro 4 puta i danas smo najveći partner izdavača za audio knjige u Srbiji. Sad, pošto imamo jako puno novih izdavača, ja bih voleo da uradim jednu malu promociju novih izdavača, a i knjiga, koje su ili u pripremi ili smo ih već objavili. Ono što je super za celu industriju, a i za nas kao izdavača, jeste da knjiga Priča sarađuje i sa najvećim izdavačem u Srbiji, a to je sa Lagunom, gde smo za sada dogovorili neke knjige koje su u žanru savremenih autora i dela, kao što je Dejan Stojiković, Neonski bluz, Dejan Tiago Stanković, Estoril ili Vladika Grigorije Preko praga. Ove knjige su u pripremi i u planu su u narednom periodu da budu objavljene. Osim Lagune, naravno, rekao sam, sarađujemo i sa samostalnim autorima. Jedan od njih je Strahinja Kukić, koja je napisao neverovatnu knjigu Zdravo živo, koja je posvećena zdravlju. Ja bih zapravo voleo da pozovem Strahinju da dođe ovde na binu i prezentuje malo više o samoj audio knjizi. Zdravo, ja sam Strahinja. Koji zna da spusti mikrofon, idemo.
ok, to sam ceo život morao da radim, pošto sam bio u bendu. I onda svi su više od mene. Ok. Pre 2 godine napisao sam knjigu Zdravo živo, koja je u stvari posvećena, hajde da kažemo, mojim pacijentima, odnosno klijentima sa kojima sarađujem, ja sam nutricionista po profesiji, koji imaju problema sa kojima se sreće zapravo većina ljudi danas, a to je metabolički sindrom, odnosno ono čuveno što često vidite na društvenim mrežama, to je insulinska rezistencija, poremećaj štitiste žlezde, nekog kilogram viška ili neke druge tegobe vezane za hormon stresa. I u suštini knjiga je prošla super, prodata je u 2000 primeraka i imam odličan feedback, odnosno povratne informacije, da se izrazimo lepo srpski, od ljudi, vrlo su zadovoljni. Sad, vezano za samu audio verziju knjige, neću vam dužiti o samoj knjizi, ako nekad budete želi, stvarno pročitaćete ako zanima ova tema. Ja mislim da bi svako treba pročitati, svako treba znati, jer to je pisano kao jedna vrsta priručnika o korišćenju tela. Kako ti šta funkcioniše u sistemu i kako je zapravo došlo do poremećaja toga i šta bi zapravo trebao da radiš bez da uzimaš lekove ili da uzimaš neke dodatne suplemente. Ok. A što se tiče same audio knjige, ja sam hteo da knjigu poklonim svojoj profesorici srpskog, odnosno otišao sam da poklonim svojoj profesorici srpskog iz osnovne škole. Uvijek sam imam 4 sastava, zato što jako ružan rukopis imam. Inače, jedna jako stroga žena, ali jako sam je voleo, usadila mi ljubav prema knjigama. I kada sam otišao kod nje do stana, poklonio sam knjigu, ona se rasplakala zato što ne može da čita više. Mislim, i kada smo bili u osnovnoj školi, već je nosila naočare koje su baš onako velika dioptrija i rekla je da ne može da pročita. Rekao, ok, sad ću ja da već smislim nešto, pa rekao da ću ja ti pročitam. Onda, pa gde ću ja svaki dan da odlazim sat vremena da je čitam, jednostavno veliki teret za mene. Rekao, sad ću ja da izgooglam ima li u Srbiji neko ko radi audio knjige. Jer svakog puta, pošto ja živim u Žablju, neki 20 km odavde, pa putujem vamo, jel, svaki dan, ko što sam rekao 2 put, pustim neki podcast ili pustim nešto sa YouTube-a, pa slušam, ajde sad ću svaki dan po sat vremena mi ode u putu, jel? I nađem čoveka, knjiga priča, Nenada, i šokiran sam bio koliko su profesionalni bili. Dakle, istog trena kad sam poslao mail, dobio sam odgovor, odmah su organizovali sastanak sa mnom, odmah su pronašli osobu koja će im pročitati, ne 1, nego 4, jer nisu mi se svidjeli neki glasovi. Našao mi je glas odmah koji mi odgovara, našao je sve, pozvao me je ovde, hajde da dođi da kažeš ljudima nešto o knjizi. Stvarno, iako su jako mladi, a stvarno su jako mladi, 98. godište su, da znate, ja ne znam da li svi znate to, vrlo su profesionalni i znam da ih čeka jako, jako svetla budućnost. Stvarno ste carevi ljudi. I eto, toliko od mene, ne znam šta više da vam kažem. Hvala vam na pažnju. Osim Strahinje, imamo i sa našim tradicionalnim partnerima iz Zavoda za udžbenike 2 neverovatna klasika za Mihajla Pupina, njegovu autobiografiju sa pašnjaka do naučenjaka i biografiju o Nikoli Tesli, život Nikole Tesle. Sa Lom izdavaštvom imamo vanvremenski klasik Malog princa, jednu knjigu koja je posvećena ličnom razvoju, koja je od Antoni de Melo Buđenje. Za ljubitelje ljubavnih romana imamo od Vesne Dedić knjigu Kao leto, to je roman. Ono što čini ovaj roman posebni jeste da i sama Vesna Dedić pročitala njega. Za filozofiju imamo 2 velika dela od Friedricha Nietzsche, Ecce Homo, i imamo od Artura Schopenhauera o pisanju i stilu. Imamo i delo koje je dobilo više nagrada, između ostalog i Ninovu nagradu, od Vladimira Pištalo, Tesla, Portret među maskama. Savremene audio knjige za decu u saradnji sa Audiomanijom. I konačno krećemo i sa biznis i preduzetništvo žanrom. Prva u nizu jeste Fitness preduzetnih knjiga koju je napisao Milan Zarić i knjiga koja je posvećena preduzetništvu u fitness industriji. I sad kad pogledamo, imamo stvarno puno naslova i dobrih knjiga i puno partnerstava novih. Tako da imamo jedan kratak video koji smo nazvali Šta slušaš kada, pa ajde da ga pogledamo.
I call you lawyer. Well, maka, can't do nothing for ya. I said, come, hit you and run. They coming for your ransom. Now, I call you lawyer. Well, maka, can't do nothing for ya. Dead to me, R.I.P. buried. 무리들이 몰려온다 사자해라 미리. Dead to me, R.I.P. buried. 무릎 꿇고 고개 숙여 반성해라 피리. Znači, od 20. maja na našim Knjiga priča aplikacijama ćete moći da slušate vaše knjige bilo kad i bilo gde. Kada smo prošle godine startovali sa Knjiga priča, startovali smo sa određenim modelom naplate koji smo nazvali pojedinačna naplata audio knjiga. To znači da se besplatno registrujete, besplatno poslušate 30 sekundi demo i kad želite da kupite audio knjigu, plaćate za nju i onda možete slušati koliko god hoćete puta. Znači, to je pojedinačna naplata audio knjiga. Sa tim modelom smo startovali zato što je bilo prilično rano u industriji, a imali smo i mali broj audio knjiga. Danas kad imamo mnogo više audio knjiga i partnerstava, a industrija je počela da se razvija, Knjiga priča uvodi još jedan model naplate, a to je mesečna pretplata. Znači, mesečna pretplata znači da je korisnik plaća fiksnu cenu svaki mesec, a ima određene benefite, mnogo više naravno nego pojedinačna naplata audio knjiga. E sad, šta dobijate uz mesečnu pretplatu? Uz mesečnu pretplatu dobijate jednu audio knjigu besplatno svaki mesec i ako želite još naknadno kupite audio knjige, a sigurno ćete teti jer imamo jako dobre naslove, vi dobijate 20% popusta na svaku narednu kupovinu i ovo je naravno dostupno isključivo na mobilnim aplikacijama. Znači, jedna audio knjiga besplatno i 20% popusta na svaku narednu kupovinu. Kada smo gledali kako da formiramo cenu mesečne pretplate, gledali smo i sa konkurentske strane. Znači, naš najveći konkurent Audible, njihova mesečna pretplata je negde oko 1650 dinara mesečno. Scribd ima malo jeftiniju mesečnu pretplatu, oko 1100 dinara. I imamo audiobooks.com, 1650 dinara mesečno. Uglavnom, znači, ovo su cene konkurenta u svetu sa mesečnom pretplatom. Znači, prosječna cena oko 1400 dinara, 1350 dinara. Za nas ovo nije realno da bude u ovom momentu za naše korisnike mesečna pretplata. Pa smo onda odlučili naravno da prilagodimo mesečnu pretplatu. I Knjiga priča mesečna pretplata neće biti ni 1000 dinara, nego ćemo mesečnu pretplatu staviti na 899 dinara mesečno. I sada ćemo imati promo period gde će mesečna pretplata biti na 50% popusta i koštaće 449 dinara mesečno. Znači, to je skoro 4 puta jeftinije od najskuplje mesečne pretplate u svetu. Znači, za samo 449 dinara mesečno vi dobijete jednu audio knjigu svaki mesec i imate 20% popusta na svaku narednu kupovinu. I ovo je isključivo naravno dostupno na Knjiga priča mobilnim aplikacijama. Prošle godine, nakon sajma knjiga u Beogradu, videli smo da postoji prostor gde možemo sarađivati s određenim organizacijama koje imaju već postojeći broj, veliki postojeći broj korisnika koji čitaju. A to su gradske biblioteke. Imali smo ideju zapravo da modernizujemo gradske biblioteke i da njima ponudimo audio knjige kako bi oni mogli svojim članovima ponude audio knjige. Od novembra prošle godine do danas dogovorili smo saradnju sa 3 gradske biblioteke u Srbiji i saradnja funkcioniše tako gde vi morate biti član gradske biblioteke s kojom smo dogovorili saradnju. Dobijete pristup nalogu na ograničen vremenski period i zatražite preko e-maila pristup tom nalogu. Ono što mene čini jako srećnim jeste da je zapravo prva gradska biblioteka koja je uvela audio knjige u Srbiji, gradska biblioteka u Novom Sadu. I meni je jako drago da je direktor gradske biblioteke u Novom Sadu, gospodin Aleksandar Jokanović i tim ljudi, zajedno i sa Danijelom Dobretić, prepoznali potencijal audio knjiga i da su uveli audio knjigu u gradsku biblioteku. Ja bih zapravo voleo za dalje da pozovem Danijelu Dobretić, koja je rukovodilac odeljenja popunjavanja fondova, da nam malo više o tome sve kaže. Hvala.
Dakle, stvarno, osluškujući i pratići šta je ono što se dešava u svetu i u zemljama u okruženju, primetili smo u stvari da pored štampane knjige je potrebno da se uvede i elektronske knjige, je potrebno da se uvede i audio knjiga. I u stvari, naravno, cilj nam je bio da primamimo nove korisnike u biblioteku i da na neki način zadržimo svoje stare korisnike tako što ćemo im ponuditi novi servis, to jest audio knjigu. Kako se sve ovo desilo? Mi smo prošle godine na sajmu knjiga u Novom Sadu primetili na jednom štandu određenu gužvu. Stojala je grupa ljudi sa slušalicama na ušima i mi smo pogledali o čemu se radi, međutim oni nisu, to je recimo ličilo nešto kao silent stage na Exit festivalu, međutim oni uopšte nisu slušali muziku, nego su slušali knjige. I u stvari onda smo počeli saradnju, nabavno odeljenje Gradske biblioteke, prišlo je gospodinu Nenadu Iđoškom, zatim smo svoju ideju predočili direktoru Gradske biblioteke u Novom Sadu, gospodinu Aleksandru Jokanoviću, i tako je počela ta saradnja sa prvom legalnom platformom za audio knjige na srpskom jeziku, što je nama itekako bilo drago. Kupili smo licencirane naloge od knjiga priče i na taj način je u stvari Gradska biblioteka u Novom Sadu postala prva javna biblioteka u Srbiji koja nudi ovaj servis svojim korisnicima. Zašto je ovo važno? Pre svega, to je na neki način važno za naše korisnike što mogu bilo kada i bilo gde da dođu do svoje knjige, da li neke nove knjige ili recimo da pročitaju neku svoju omiljenu knjigu, odnosno da poslušaju neku svoju omiljenu knjigu sad u nekom drugom formatu. Druga prednost audio knjige jeste što na ovaj način možete da slušate knjigu i da radite nešto drugo, da vežbate ili da kuvate ili da, znači i u stanu i napolju i u prevozu, gde god da se nalazite. I ono što je možda još recimo važno za audio knjigu jeste što ona zauzima malo prostora. Naime, potrebno je samo da budete član Gradske biblioteke, a njih je trenutno 22.000 i potrebno je da se ulogujete tako preko tog naloga na platformu i da imate jedino znači svoj mobilni telefon, tablet, kompjuter i da izaberete naslov koji želite da slušate. Znači, ovo je jedna jako lepa priča. Međutim, postavlja se ponovo još jedno pitanje. Ko je tu pobednik? Da li je to štampana knjiga, elektronska, audio knjiga i ja mislim, odnosno imam neko svoje mišljenje, a nadam se da ćete se složiti sa mnom, da tu je u stvari pobednik čitalac, odnosno korisnik biblioteke. I da je u stvari, ne treba to posmatrati kao neku konkurenciju, nego je važno da knjiga ostane bliska sa korisnikom biblioteke ili sa čitaocem, svejedno. I ovo uopšte ne treba da posmatramo kao neki rat između štampane, audio knjige, nego naprotiv, neka to bude neka ofanziva za knjigu, za čitanje, za kulturu, za znanje. Eto, to je u stvari nešto što je nama i kao Gradskoj biblioteci, znači prepoznali smo tu ideju i ponudili smo. Znači, samo treba da se upišete. Oni koji nisu članovi Gradske biblioteke, ja vas pozivam. A naša prva iskustva, evo i to sam možda zaboravila da kažem, su pozitivna, čak preko očekivanja, tako da smo morali da dokupimo još naloga jer su se počele formirati liste čekanja i za sada to funkcioniše onako baš lepo. Tako da pozivam vas još jednom, postanite članovi vaše Novosadske Gradske biblioteke. Hvala puno, Danijela. Sad da nastavimo gde smo stali. Znači, prva gradska biblioteka u Srbiji koja je uvela audio knjige jeste Gradska biblioteka u Novom Sadu. Mi smo startovali kao probni period sa 5 licenciranih naloga. Znači, licencirani nalog znači da jedna osoba može da pristupi tom nalogu i da sluša audio knjige.
kao što je Daniela rekla, kada smo počeli promociju ovih licenciranih naloga, formirala se lista za čekanje. Morali smo brzo da reagujemo kako bi rasteretili tu listu. I Gradska biblioteka je onda dokupila i duplirali smo broj licenciranih naloga s Gradskom bibliotekom u Novom Sadu i uspeli smo malo da rasteretimo listu za čekanje. Osim Gradske biblioteke u Novom Sadu, dogovorili smo saradnju i sa Narodnom bibliotekom Užice, gde smo dogovorili 3 licencirana naloga i imamo Gradsku biblioteku u Somboru sa 1 licenciranim nalogom. I naravno u pregovorima smo se još nekoliko gradskih biblioteka, to je malo teži proces i sporiji, ali se nadamo da ćemo do kraja godine imati barem još 3 gradske biblioteke nove s kojima sarađujemo. Znači, Knjiga priča voli da sarađuje, imamo izdavači i autore s kojima sarađujemo, osim toga imamo i gradske biblioteke s kojima sarađujemo, a imamo i neke kompanije s kojima sarađujemo. Te kompanije nude određene pogodnosti, na primjer kao što je Vega IT, koji su ponudili određene pogodnosti svojim zaposlenima za kupovinu knjiga priča, audio knjiga. A i sarađujemo i sa jednim od najvećih trgovinskih lanaca u Srbiji, a to je sa Lidlom, gde ćete na aplikaciji Lidl Plus moći da kupite knjiga priča, audio knjige sa posebnim pogodnostima. Prošle godine, pre Beogradskog sajma knjiga, uveli smo jedan fizički proizvod koji smo nazvali Knjiga priča vaučere. Znači, to je fizički proizvod koji možete kupiti kod nas na sajmovima i da ga aktivirate i da dobijete određene pogodnosti. Ima 2 vrste vaučera. Imamo novčani vaučer od 500, 1000, 1500 dinara i 2000 dinara. Imate kod, vi aktivirate kod i onda dobijete tu vrednost. A druga vrsta vaučera jeste vaučer za samu audio knjigu. Znači, kad kupite taj vaučer, vi aktivirate kod i otključavate tu audio knjigu na vašem profilu. Vaučeri ovako izgledaju, znači imamo novčani vaučer od 500 dinara, na primjer, za audio knjigu i nazad imate korake i kod koji treba da aktivirate da otključate to. Kad smo završili sajam knjiga, nismo znali šta da radimo sa vaučerima, pa smo gledali kako drugačije možemo još da ih prodamo. Videli smo da postoji prostor da možemo vaučere prodamo preko e-commerce platformi i zapravo Knjiga priča sarađuje sa 3 najveće e-commerce platformi preko kojih prodaje svoje Knjiga priča vaučere, a to je Ananas, Shopster i e-Planeta. I preko ovih e-commerce platformi vi možete kupiti novčane ili pojedinačne za audio knjige vaučere. Što znači da smo otvorili tržište za preko 1,5 miliona korisnika koje koristi ove platforme i naravno za svaku od ovih posebnih platformi imamo razne akcije i aktivnosti, tako da je najbolje da nas pratite tamo i da vidite šta nudimo. Znam da u narednom periodu na Shopsteru ćemo imati 15% popusta na kupovinu bilo kog vaučera koje će trajati od 1. maja do 1. juna. Da. Osim online, imamo i uživo preko knjižara. Znači, Knjiga priča vaučere ćete moći da kupite i u zavodovim knjižarama, ima ih 6 u Srbiji. I to je jedan nov način koji možete kupiti Knjiga priča vaučere na kasi. A osim zavodovih knjižara, imamo saradnju i sa najvećim lancem knjižara u Srbiji, a to je sa Delfi knjižarama, gde ćete na preko 40 lokacija širom Srbije na kasi moći da kupite Knjiga priča vaučere. Ovako se aktiviraju vaučeri. Znači, to je već Petar bio pokazao, imate na profilu, dok ukucate vaučer i otključavate, bilo da je novčani ili za konkretnu knjigu. Poenta mobilnih aplikacija bila je da olakšamo neke ključne procese korisnicima. Jedan od tih procesa jeste registracija i login i to smo uradili sa 1 klik registracijom i loginom, to ste vidjeli što je Petar pričao. Druga ključna stvar bila je da olakšamo pretragu i slušanje samih knjiga i to smo napravili sa nevjerovatnom početnom stranicom za pretragu iPlayerom. I posljednje što je najbitnija stvar, možda i za firmu i za korisnike, jeste da imamo laku i brzu kupovinu. Znači, za ove 2 prve stvari ste videli, za ovu treću trenutno je ovakva situacija, znači imamo ove 2 stranice, nisu baš najlepše. Kada dođe korisnik do ove stranice, mi razumemo da on bude obeshrabljen i da neće da nastavi kupovinu, ali jednostavno mi ne možemo da utičemo na ove stranice, ne možemo da kažemo da se smanji broj koji da ukucaju s kartice. Ono što još dolazi problem pre nego što dođe do ove stranice jeste da korisnik prvo mora da ode da nađe svoju kreditnu karticu, kad je nađe da ima silne ove brojeve kojih ima oko 20-ak i onda opet da se vrati i da ukuca na ovaj deo. Ne možemo da utičemo na ovako, ali smo vidjeli da postoji prostor da ipak možemo da promenimo način kupovine.
videli smo da postoje određeni brojevi, ima ih 6 ili 7, koje mogu da koriste. Ima ga svako u ovoj sali i svi ga znaju napamet. Što bi olakšalo proces kupovine. Znači imamo 6 ili 7 brojeva, ima ga svako i znamo ga napamet. A to je plaćanje preko mobilnog operatera i Knjiga priča je dogovorila saradnju sa sva 4 mobilna operatera u Srbiji, u saradnju s našim partnerima iz Sentilija, gde možete od sada da plaćate Knjiga priča preko vašeg mobilnog broja. Znači, prilično jednostavno izgleda, stavite stvari u korpu, kliknete završi plaćanje, dobijete ovako stranicu koja vam piše suma, ukucate vaš broj, kliknete next, dobijete SMS koji bukvalno pošalje kod da verifikuje kupovinu i vi ste platili što ste trebali. Znači, bilo da je knjiga, bilo da je mesečna pretplata. Mesečna pretplata će vam naravno svaki mesec skidati. Za knjigu morate sami pojedinačno. Tako da smo olakšali proces i kompletirali sve na Knjiga priča. Osim ovakvog načina kupovine, moćete da kupite preko digitalnih prodavnica MTS-a i A1. Znači preko MTS-a, to se prodavnica zove digitalni servisi, a preko A1 zove se zabava, gde ćete tu moći da kupite Knjiga priča vaučere, a i da platite mesečnu pretplatu. Ovo isto naravno u saradnji sa Sentilijom. Ono što će posebno imati pogodnosti jesu A1 korisnici, jer imamo jako lepu saradnju sa A1, gde će korisnici A1 imati 50% popusta na mesečnu pretplatu i još 10% popusta na Knjiga priča vaučer i ovo isključivo ako budete kupovali preko A1 zabava taba. Blago A1 korisnicima. Bližimo se kraju. Napravili smo 2 neverovatne mobilne aplikacije koje ćemo lancirati, koje će biti live 20. maja. Osim toga, imamo i web, Knjiga priča web 2.0 koji pripremamo i koji će biti live 10. juna. Nove izdavače i nove naslove videli ste i još jako puno naslova u pripremi. Imamo 3 gradske biblioteke s kojima sarađujemo. Imamo 3 najveće e-commerce platforme preko kojih prodajemo Knjiga priča vaučere. I imamo saradnju sa sva 4 mobilna operatera preko kojih možete da kupite vaše Knjiga priča audio knjige i da platite mesečnu pretplatu. I svi znate, startovali smo kao prva platforma za audio knjige, ali mi više nismo samo prva platforma za audio knjige. Kad pogledamo šta smo sve uradili, mi smo zapravo najveća platforma za audio knjige u Srbiji. Iako smo ponosni na ovu činjenicu, bili smo vredni, ali imamo jako puno posla u narednom periodu. Volili bismo da podelimo i jedan promo kod koji smo nazvali Nova faza. Taj promo kod će nam dati 20% popusta 7 dana od momenta kada lanciramo mobilne aplikacije 20. maja. I za kraj volio bi jedan kratak video da podelim sa vama. Vidimo se u novembru.